Na lepotu, šta? Nisam lepa. Fen, češalj, papilotne. Ruska partija. Sve da spremiš. Čik, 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 pogodi, šta mi treba, šta mi godi. Bela lađa, bela vila, pa javi da te krasi skupa svila. Neće šak da mi dajete. A u čudan čovjek neće šak da mi dajete. Čekaj, iš odatle, iš. Tako je, skloni se. Pi, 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 pi. Pi, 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 pilići na prodaju. Pilići na prodaju, visi tu. Ne visi, dobro, sad će da visi. Ovaj ti jak, zemljače. Ovaj ti jak, brate mili, za sve pare. Jednoga dana žalit će mnogi što me više nema. Prepodne. A dobro, šta reš? Ne mogu da budem i tamo i vamo. Prepodne. Vidi ovaj kako jak. A sad ću ga sklonim, brate. A možda i oću. A možda i... Vidi ovo, brate. Au, brate mili. Pa ja sam ćorav. Ja ne znam. Majke mi moje rođene, o čemu se radi ovde? Daj da kokamo kokice, zemljače, u knezu. Možda zaradim nešto. Da. Ma da, brate, znači strašno, pazi što čovjek igra. Ovo je skandal, brate, pazi. Ovo nema na mapi, brate, moj rođeni. Pazi, čovjek hoće da mi žrtvuje nešto, znaš. Bože, sačuvaj, brate. Ko sve danas igra šah i kako igra, dobro smo i čitali. Pazi, vidi ovo, šah mi dade čovjeki. A pojedem džabe, a jeli, hoćeš da me varaš je. Ma nemoj, mama nemoj, molim te, ma nemoj, molim te. Tako da ja dovatim, bre, zemljače. Vidi, ima čistu figuru manje i čovek muti vodu, igra levo. Vidiš, mučenik igra levo, igra desno, igra i zemljače, igra na lancu, da Bog da. Igra i zemljače, igra na lancu, da Bog da. Igra i zemljače i treba da igraš. Vidi šta radi zemljaki. Vidi šta radi zemljaki. Da, izuzetno lepe ideje. Šta je ovo, zemljače, poješću ti i ovog, i onog, i ovdje ću da ti pojedem. Čisto da vidiš da mogu, jeti. Čisto da vidiš, zemljače, da mogu i ovog da ti pojedem, eto, samo da ti dokažem da sam ja doktor, ipak da sam veliki doktor, 190 i kusur, prepodne. O, neću, neću, dijamante, pazi tu, pazi ovde, matovi, bratovi, znaš već kako ide u Srbiji. Welcome to Srbija, gde Murija ubija, gde nema pravde ni za lek, gde samo Bog je sudija, gde sve ima svoju cenu, gde nema ništa u poštenju, prepodne. Vidi ovo, vrati, znači, mada mi da čovjeki. Ti misliš, bre, zemljače, da sam ja postao doktor na lepotu, bre, zemljače moj, bre. Totalno sam, dama H3, naravno da čovjek ne vidi dama H3, brate. Ne vidi čovjek da mi ubije u 3, dama H3, LH2 i matne F2, brate. A u DNA, šta si uradio, sunce ti poljubim, prepodne. Da, ovo je neverovatno što ja dajem ljudima, brate. Neverovatno, pazi, da čovjek nema leba, 200 poteza, da kažemo, nema leba i ja mu dam leba, brate. Da sam te sreo, pratim tu, da ga ubijem odmah. Neću, bre, prijatelju. Nikada te ja neću lagati prepodne. Samo popodne, malo ono, znaš. Čekaj malo ovde. Da li je moguće da nemam ništa? Sunce ti poljubim, Dejane, da li je moguće? Vidi ova trojica kad krenu, brate. Molim. Pa nisam kuman, zemljače, nego radim za Crveni krst prepodne. Prepodne radim u Crvenom krstu. Ne znam da sam ti pričao o tome. Možda ti nisam pričao, možda. Možda i ja sam ti pričao da ja radim prepodne do 2 sata u Crvenom krstu. Neće tebi deki ništa, neće tebi deki ništa. Veruj mi, da li sam ti ja pričao da ja prepodne radim? Sam veliki radnik, bre, veliki. Vidi, šah ti je zemljače, bre, ovde jedan kako me Bog dao. A dao me Bog. Ja dam jedan čičaglišića, čičagliša, čudo od slatkiša. Baci tu kantu, zemljače. Good game, gospodine. Neće tebi ništa. Prevedi ga... A, ne, vodit ću te ja ovako preko Ibarske. Opa!